Ma što mladi potiši pod škole, ostalo otiši na stranu. Da. Pa red je 3 do 5 minuta odmah. Red je jednako, da si stigne zati već duša ispode već. Koliko si pija dikova, znači? Ti si pa vam pija dikova, znači? Tuj. Nije mi drugo. Ne može se pripaznamo. Ma kako bi se doručkujemo? Ajde doručkući. Znaš što, Mirko, do 12 dne idemo, niko neće traži doručku. Nema šanse. Znaš šta je, sad se kod ljudi... Duvo vetar, kiša pada. Ajde, postoji.